Sanja. Puno Tamara, dobar dan iz Beroca u studiju televizije Kopernikus. Naš prvi gost danas je gospođa Suzana Paunović, direktorka Kancelarije za ljudska i manjinska prava. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdrav vama i gledalci. Evo, u toku je izrada izveštaja za univerzalni periodični period Republike Srbije, pa možete li našim gledalcima objasniti o kakvom izveštaju je zapravo reč? Pa svakako i sa velikim zadovoljstvom, zato što obično teme koje se tiču ljudskih prava onako malo rogobatno zvuče, pa i ovaj izveštaj koji Republika Srbija treba da podnese u Ujedinjenim nacijama nosi naziv univerzalni periodični pregled. To kad kažete građanima i ne znači baš mnogo. Radi se dakle o obavezi koju države članice Ujedinjenih nacija imaju, pa i Srbija, da jednom u 4 godine se pojave pred Savetom za ljudska prava. To je praktično jedno od najznačajnijih tela u Ujedinjenim nacijama i da tamo govore o tome kakav su napredak napravile u periodu 4 godine na polju ljudskih prava. Srbija je već 2 puta bila pred tim savetom, prvi put 2008. drugi put 2013. godine. Članovi saveta dolaze iz zemalja članica Ujedinjenih nacija, to su diplomate, dakle ambasadori tih zemalja u Ujedinjenim nacijama i oni zajedno sa delegacijom Srbije koja brani taj izveštaj vode, dakle, dijalog o tome kako i na koji način se unapređuju ljudska prava. Nas sada taj treći ciklus očekuje početkom sledeće godine. Međutim, mi smo kao država zaista krenuli blagovremeno u pripremu izveštaja. Već početkom aprila je formirana radna grupa u Kancelariji za ljudska i manjinska prava koja je radila na ovom dokumentu. Zaista sva ministarstva u vladi, sve službe vlade koje su trebale da učestvuju u pisanju izveštaja bez obzira i na period godišnjih odmora, na tu pauzu u letnjim mesecima, zaista su veoma posvećeno radili na ovom poslu i mi smo već završili praktično ovaj nacrt izveštaja zajedno sa aneksom koji ćemo poslati u Ujedinjene nacije već u oktobru mesecu. Sada nas očekuje procedura na vladi, očekuje nas da ovaj izveštaj predstavimo i civilnom društvu. Naravno da su svoj poziv da učestvuju u pripremi izveštaja imali i nezavisna tela i ono što je za nas veoma važno je da praktično smo kao država pokazali pre svega da ćemo tu svoju obavezu ispuniti na vreme, čak bih rekla i pre vremena, a s druge strane sećate se da smo u vašim emisijama govorili o onom savetu koji je vlada formirala za praćenje preporuka Ujedinjenih nacija. Sad se pokazalo koliko je zapravo to korisno i koliko je značajno da smo dakle pre 2 godine krenuli sa tim jednim sistematičnim pristupom u sprovođenju preuzetih obaveza kao Ujedinjenim nacijama kao država. Sad smo potpuno bili spremni da u veoma kratkom vremenskom roku kažemo šta smo ispunili, na čemu radimo, gde imamo probleme u realizaciji ovih aktivnosti, tako da zaista u tom smislu verujem da ćemo u januaru mesecu kao državna delegacija Srbije zaista Srbiju predstaviti na najbolji mogući način i s druge strane imamo dosta toga čime zaista imamo i da se pohvalimo. Kako su ta prva 2 izveštaja 2008. i 2030. prošle? Kako su bili zadovoljni? Pa mi smo od 2008. godine imali manji broj preporuka, ali su to bile zaista veoma složene preporuke i zadaci za državu koje smo kao zemlja prihvatili. 2013. godine prihvaćen je veći broj preporuka, pre svega iz razloga jer je veliki broj tih aktivnosti već bio u Srbiji u fazi realizacije. Tada smo već imali određeni napredak. Najveći broj preporuka se u to vreme odnosio na položaj LGBT osoba. Sećate se da je to bilo vreme neodržavanja parada i tako dalje. Imali smo i neka složenija politička pitanja, tako da kažem, koja su tada bila na agendi. Sada smo u tom smislu, dakle, sa boljim rezultatima i verujem da nećemo imati nekakvih složenijih niti preporuka, niti problema kada je u pitanju odbrana ovog izveštaja. Kad pričamo o ljudskim pravima, ljudska prava se negde pominju i negde se tiču poglavlja 23, je li tako? Tako je. Sam ovaj izveštaj koji ćete predati, koliko će pomoći u tom nekom napretku kada je reč o ljudskim pravima uopšte i kada se dotaknemo poglavlja 23? Veoma će pomoći, pre svega iz razloga jer se time ispunjava i obaveza iz akcionog plana za poglavlje 23 i sve ove aktivnosti o kojima mi govorimo, dakle, govore zapravo o jednoj sistematičnosti koja je na nivou vlade i na nivou ove države uspostavljena kada je u pitanju oblast ljudskih prava. Dakle, sve se prati, na svemu je vrlo jasno da se aktivno
radi. Vrlo jasno je i to da vlada je svesna gde su problemi kada je u pitanju oblast ljudskih prava. Taj dijalog sa civilnim društvom je uznapredovao u odnosu na neke ranije godine i to je sve ono što se reflektuje kada je u pitanju i napredak u pregovaračkom poglavlju 23. U kojoj fazi izgleda izveštaja o akcionom planu za manjine? Akcioni plan za manjine je jedan manji dokument u okviru tog velikog akcionog plana za poglavlje 23. Znate naravno da se ova oblast veoma prati od strane i Evropske unije, ali je nama veoma važno da mi u našoj zemlji sprovodimo zakone kojima je uređena manjinska politika i da oni u punoj meri budu implementirani. Ovaj akcioni plan je upravo to imao za cilj, dakle da predvidi mere i aktivnosti da se ta usvojena dokumenta i usvojeni zakoni primenjuju i ono što možda je bilo i skeptika na početku izrade i usvajanja ovog akcionog plana koji su govorili da kako ćete vi to pratiti, radi se o tome da imate 70 realizatora aktivnosti, na 3 meseca treba da spremate izveštaj i tako dalje. Mislim da smo im te argumente izbili iz ruku. Dakle, ovo je dokument koji je od usvajanja do danas redovno praćen, za svaki kvartal postoje izveštaj i evo mi u septembru predstavljamo 4. izveštaj po redu, a već smo uveliko u izradi 5. izveštaja o sprovođenju akcionog plana za manjine. I ono što moram zaista ovde da istaknem je da državni organi koji učestvuju u sprovođenju ovog izveštaja, njihovi predstavnici su prošli sve obuke, redovno dostavljaju izveštaje. Mi imamo dostavljene redovne izveštaje i od javnih servisa, ali ono što jeste problem je da imamo uvek kašnjenje od strane jednog broja nacionalnih saveta, a jedan broj njih čak i ne dostavlja svoje izveštaje. Dakle, ovaj akcioni plan je napravljen kao naša zajednička obaveza. Obaveza države, ali i obaveze nacionalnih saveta, da te obaveze iz akcionog plana realizuju i to je nešto što prosto moramo na određeni način i da istaknemo i da radimo na prevazilaženju tog problema. A da li se nacionalni saveti nacionalnih manjina redovno finansiraju? Kako se kontroliše to finansiranje? Da, redovno se finansiraju. Znate da smo početkom godine govorili o tome da iz budžeta se izdvaja 245 miliona na godišnjem nivou za rad svih nacionalnih saveta. Kontrola je redovna. Na 3 meseca se dostavljaju izveštaje od strane svih nacionalnih saveta o utrošku sredstava za ta 3 meseca. Obaveza postoji da se na početku praktično svake kalendarske godine dostavi izveštaj nezavisnog revizora da je u prethodnoj godini sav novac potrošen u skladu sa zakonom i moram da kažem da smo recimo ako posmatramo 2016. ili 2017. godinu za gotovo trećinu nacionalnih saveta mi imali obustave u dotacijama iz budžeta upravo zbog finansijske kontrole. Dakle, često čujemo u javnosti to pa da država finansira, ali ko to kontroliše, pa zašto država daje pare i tako dalje. Dakle, kontroliše se i redovno se kontroliše trošenje sredstava koje država daje za rad nacionalnih saveta i ne treba zbog jednog broja nacionalnih saveta ovaj način na koji država podržava praktično njihov rad dovoditi nijednog trenutka u pitanje. Mi smo imali obustavu i još uvek su obustavljena sredstva za rad Nacionalnog saveta grčke nacionalne manjine, imali smo periodične obustave za rad Crnogorskog nacionalnog saveta, imali smo jednomesečnu obustavu i Bošnjačkom nacionalnom vijeću zato što revizorski izveštaj nije dostavljen blagovremeno, Romskom nacionalnom savetu kad god su se nalazili u blokadi, dakle u tom mesecu su bila obustavljena sredstva dok nije dostavljen dokaz da je račun odblokiran i izvor sredstava iz kojih je urađena deblokada koji nije mogao biti budžet Republike Srbije. Dakle, finansijska disciplina je jednaka za sve, tu nema veze da li pripadate manjinskom ili većinskom narodu, obaveze prema budžetu Republike Srbije moraju da se ispunjavaju. Nacionalni saveti, dakle, imaju vrlo jasno opredeljene namene za koje sredstva koriste i mi ćemo to kontrolisati. Ovih dana smo bili u prilici da slušamo različite vrste izjava predsjednika nacionalnih saveta o nekim aktivnostima koje i izlaze iz nadležnosti nacionalnih saveta. To se sigurno neće plaćati sredstvima iz budžeta Republike Srbije,
nije, zato što su namene sredstava vrlo jasno opredeljene. A svakako država podržava i pomaže Nacionalni savet. Čim ih redovno finansiramo, to znači da ih podržavamo i ja moram zaista da istaknem da imamo izuzetno dobru saradnju, konstruktivnu saradnju i sa nacionalnim savetima i sa koordinacijom nacionalnih saveta. Dogovaramo se i o obimu sredstava i o načinu njihovog trošenja i mislim da kada govorimo o ovoj finansijskoj disciplini, najveći broj nacionalnih saveta je vrlo svestan toga i u tom smislu je njihova i politika i finansiranje veoma ozbiljno i odgovorno. I Nacionalni savet Roma je u poslednjih par dana imao neke probleme i to se negde sad koliko toliko rešilo, ali tako, sad da ne zalazimo to, ali u oktobru se priprema novi seminar o socijalnom uključivanju Roma i Romkinja. Tako je, mi svake 2 godine imamo sa Evropskom komisijom od 2011. godine te seminare. To praktično izgleda tako što predstavnici Evropske komisije budu sa nama i otprate šta se to u 2 godine u državi radilo kada je u pitanju proces integracije Roma. Taj poslednji seminar je bio 2015. godine, završen je tako što su doneti neki zaključci, što se država obavezala da Evropsku komisiju izvesti kako te zaključke sprovodi. Mi smo te izveštaje pripremili. Novi seminar je u oktobru i verujem da će Evropska komisija zaista imati ovog puta šta i da čuje od nas, jer smo dosta toga radili. Naravno, ima dosta i dalje nerešenih pitanja i problema. Za nas je sada važno da se što pre situacija u Romskom nacionalnom savetu iskristališe u smislu onoga ko rukovodi Romskim nacionalnim savetom, jer nama taj savet je neophodan i u realizaciji ovog seminara i u praktično izveštavanje od strane Romskog nacionalnog saveta kako su oni zadovoljni. Dakle, država će reći ono što je uradila, ali naravno da jedini legitimni predstavnik zadovoljstva ili nezadovoljstva onim postignutim mora biti Romski nacionalni savet. I u tom smislu verujem da ćemo do ovog seminara biti spremni da to i uradimo. Naravno, da će oni rešiti svoje probleme u svojoj unutar savjetu. Hvala puno što ste izveli vreme i što ste bili gost emisije Srbija online. Hvala i vama na pozivu i uvek sa zadovoljstvom.